opštinski odbor Srpske napredne stranke u Pirotu pruža bezuslovnu podršku predsedniku Aleksandru Vučiću i odbacuje svaku mogućnost da se predsednik povuče. U ovim teškim trenucima za Srbiju je najvažnije rešenje svih institucionalnih pitanja i zato je potrebno da predsednik ostane jer se zalaže za mir, stabilnost koja nam je preko potrebna. Samo zajedničkim snagama možemo nastaviti da gradimo Srbiju. Naša država izložena je stranim pritiscima i u ovakvoj situaciji trebamo sačuvati mir i stabilnost. Ipak svesni smo da se najteže bitke čuvaju za najsnažnije. Za nas to je jedina istina. Sama po sebi jasna i razumljiva. Predaja nije opcija.